moja reakcija, pre svega Miljana, družili smo se dok sam bio u Pirotu, sa njenim bratom sam mnogo dobar prijatelj i sve to, znači, kao da smo rođaci. Mene to toliko potreslo, jer posle toga sam saznao da je imalo i pre toga još jedna. Nije samo to, nego da se vratimo i godinama unazad, šta se sve dešavalo po bolnicama, tako dalje, sa bebama. Pokrenuo sam to sa jednim razlogom, da se ne bi dešavalo, da se nešto preduzme, da se digne ljudi na nogama. Znači, mora da se preduzme nešto. Jer mladima sve to staje, znači, teško se dolazi do začeća deteta i tako dalje, Znači, treba se preduzme nešto. Znači, muče se ljude godinama da zatrudne i sve to. Znači, mora nešto se preduzme. Znači, ostanu trudne, onda posle toga sve dobro i na kraju ništa nije u redu. Srbija godišnje gubi, mi smo malo preslali otvoreno pismo ministru Lončaru, u kojem smo naveli upravo i to, da Srbija godišnje izgubi skoro jedan grad, kao Pirot. Tako da, svi ti porođaji, sve to što se događa, daleko baca, ali je u svakom slučaju najveća tuga u porodici. U mesec dana mi smo izgubili dve bebe. Da, čitao sam komentar od Milice, pisala je juče, znači, što je potresno isto, tako da to ne bi smjelo da dopustimo da se dešava više. Znači, mora da se građani dignemo na nogama da bi nešto preduzeli. Ti pratiš? Tako da, ako su malo... Pratiš događaje u Pirotu, čuje se sa tvojima? Da. Sa acom sam isto, od Miljane, sa bratom sam isto u kontaktu, tako da Miljani sam isto pisao, potrešena je dosta, tako da svi su potrešeni. Ali ona je opet majka, teže podnosi, na primer, sad mi pričamo, možemo pričati, bit će dobro, znači treba, ne može biti dobro, ali moraš dati utehu da bi sve bilo kako treba. Treba nadu za jo. Da, rekao sam ti juče, mi ćemo na naš portal postaviti peticiju. Mi pokušavamo da budemo hroničari života ovde, da i vi koji ste daleko od Pirota znate šta se događa u vašem gradu, u našem gradu. Znamo za nemile događaje ranije, znamo za rad hidrocentrale Pirot, za dva života koje smo izgubili u kanalu Nišave, tako da nemamo više prostora da ćutimo i čekamo. Da, mora nešto se preduzme, tako da dok se ne dignu ljudi na nogama, ništa nema. Znači, idemo na to da ustanu na nogama, da vidimo šta možemo da preduzmemo. Kakva je tvoja poruka kada je u pitanju peticija koju si pokrenuo i koji su prvi rezultati povratni? Kako reaguju ljudi? Ako nastavimo, reaguju ljudi s tom namerom da se ne bi više dešavalo. Znači, imam komentara koje su pisali, znači, žena je u drugom stanju, uskoro treba se poroditi, znači njoj je strah da ide u bolnici, jer ne zna šta je čeka dole. Znači, idemo na to da izvučemo pravdu, da vidimo šta sve to dešava. Ta peticija mora da ima poruku, mora da ima zahtev koji bi trebalo da se ispuni, a to je, mi tražimo to i to, ukoliko se to i to ne bude dogodilo, mi ćemo onda to i to. Ne teram na to, ali da sam autor peticije, ja bi tako nastupio. Da, znači, tražiš da se, ako nisu doktori sposobni to da rade, onda neka slobodno se nađu bolji doktori, ima školovani, ima koji, ali ti ljudi što su i školovani, što su dobri doktori, oni su otišli sa strane. Tako da, nama treba
dobro zdravstvo, dobri doktori, da bi se, na primjer, trudnice ne bi plašile kad idu na porođaj i sve to.